Dobro veče, draga poštovana publiko, ja sam Meha ili ti Goran Mekić. I danas ću vam pričati o dizajneru, o jednom servisu, proizvodu na kome sam radio tokom ovog karantina, malo ga usavršio i tako, jel? Kad sam već bio u zatvoru, aj nešto da uradim. Ovaj Freenit je, što smo se trudili u ovoj godini da ispratimo ovim kursevima, je trebao da vam pokaže jedan framework koji je napravljen za brzo postizanje, ajde kažemo, rezultata, dok nije žrtvovao sigurnost ili ti neku fleksibilnost zarad toga. I ideja za dizajner je došla odatle što ja lično mrzim da dobijem dizajn u PSD-u ili u slici, jer to znači da i ja i dizajner pravimo tu stranicu samo različitim alatima i različit output dajemo. Mnogo se čini kao dupliranje posla, jel? I ako već sam osoba koja je radila, jel, programer koji je radio mnogo na tome da se brzo dođe do rezultata, onda je dizajn izgledao baš kao jedno mesto kome fali malo generisanja koda, da budem specifičan. Čuvanje dizajna u nekom izvornom formatu, koji god taj izvorni format njemu bio, i da se na kraju krajeva dobije kod, a ne slika ili nešto što treba da se prekuca u kod. Naravno, taj kod nije sad prelep sa frontendaške strane, nije prelep zato što je ceo kod u jednom fajlu i nadam se da ne programirate tako, ali to je razlog za to je da bi mogli da imate dugme za eksport, jel, sad kad već pričamo o tome, znači to su ta tri dugmeta na koja mislim. I sad hoću da vam pokažem jedan samo malo Freenit framework designer, jedan od primjera na kojem sam radio, čisto da vidimo kuda, zašto sve ovo i ona posle suva teorija užasna, čemu služi, to je da biste vi ovako sačuvali neki fajl u downloads, jel? I kada ga učitate, evo ovo je na primjer budući Tildin webmail. Naravno, ovo su sad sve hardkodovani tekstovi i to, ali ovo je jedan primjer dizajna gde, evo vidimo, nije dovršen, jel, nešto ispada iz ekrana. Ali jako bitna stvar da morao je da postoji interni format u kome bi se sačuvao dizajn, pa da sutra mogu da, jel, save pa load, da ja sutra mogu da nastavim na radu na tome. A kad uradite eksport, vi dobijete ovako, vidite da piše page.js, vi dobijete kod. Ajde manje više kako kod izgleda. Ali da vam, pošto kod nije tema današnjeg razgovora, jel? Eksportuje kod, tu je, i sad ćemo vidjeti šta je sve to tu prvo vizualno, pa onda otvorite kod da malo zavirimo kako to, šta mi u stvari pravimo. Dakle, ovo je
Ovo je glavna ideja da vi možete da što bliže browseru dobijete pogled na, na dizajn stranice, jel, na stranicu, i da znate u većini trenutaka kada radite ovako, znate iznad čega ste. Međutim, jedna od stvari je da ako selektujete ovo, trebalo bi da ste selektovali app bar, ali to nije tačno. Zašto nije tačno? Zato što toolbar koji je u njemu je iste veličine. I onda vam ovaj, ovo stablo elemenata, jel, služi da vi stvarno znate šta ste selektovali. Promjena u odnosu na ranije je da ovo radi samo select, ovaj klik, a moram da kliknem baš ovdje da bi se otvorilo ili zatvorilo. Čisto da se razdvoje operacije selektovanja i, i ovaj, pregleda. Jel, zavisi šta hoću. Ono što također imamo novo je da radi... da, shvatio sam da kada su u pitanju eventi sa tastature ili ti ono, kada sam želeo da implementiram ove shortcute, Ctrl-C, Ctrl-V prvo bilo, shvatio sam da Firefox i, i Chrome imaju drastične razlike u hendlovanju tastera i ovo sada što ću ja da pričam je validno za ovaj Firefox, a ranije je Vukašin držao kako se radi na, na Chromiumu i kako da kažem, ako ikada skontam kako da pomjerim ta dva, ja hoću, obećavam, jer i mene nervira. Elem, ako vam ne radi, možda ne koristite Firefox, ako vam ne radi ovo što ja pričam, ovaj, možda je zato što nije Firefox ili nije dovoljno novi. Ne znam stvarno kako eventi rade, ovaj. Elem, ovo je JSON koji se učita i sad on je šalalalalala, jel, ovdje baš je ogroman. Ove, ima svačega. Vidimo i ovdje da imamo temu, ne znam u stvari da li vidimo, ali evo sad ćemo. Sad ćemo, vala da vidimo. Jel, ovdje imamo i temu i sad ćemo malo da vidimo što to znači. Pošto to je isto novost u odnosu na, ovaj, na prethodne verzije dizajnera. Kažemo ovako, samo malo da vidim gdje sam, u paleti sam, znači treba mi primary pa main, ok, znači kad god stavimo ovo otvoreno i zatvoreno, on napravi novi objekat sada i da nam ovdje odmah da kucamo šta je, ovaj, šta je vrednost, šta je taj key value. Main, ako kažemo, evo sad ću dati najgluplju boju od svih, tada promijenila se ova, ovaj, tema. Jel, i sada sve, sve elemente koje koriste ono primary color im je ovaj BBB im je primary. Kako se radi sa njima ovako, pošto nije nažalost najočiglednije sa sajta, ja moram uvijek da tražim. Ne, naravno. E, evo ga. Znači, ovdje su teme pokrivene pod ovaj, jel, customizations pa teaming i tu vam je ovaj, malo ovog, priča o temama samim, jel, o paleti, o svemu već što može u temu da se stavi i što može kao prop, jel, ovakav, ovaj, podržano je, jel, ne, samo je još jedan objekat i ima, vidimo, kada dodajemo nešto ili kada editujemo, nebitno je, imamo sada tip, ovaj, tip top, tog propertija, string guta sve broje, jel, su brojevi, a kad imamo color, onda možemo i ovako, i u real time može da, da menja boju, pa možete da vidite tačno dok menjate, da li sam i alfa implementirao, jao, ja sam, evo, ovaj, kako menjate boju, tako se, tako je ona vidljiva na, ovaj, u tom dizajneru, i sad,
Možda bolje da ništa nisam dirao, ali ovo je, jel, ili, evo, kao, hteli smo možda malo da je svetli. Evo, lupam. Ovo, šta god već da ste hteli da izvedete sa bojom. Ovo, to je to. I propsi isto imaju tu tu mogućnost da ne, nisam htio to. A nisam htio ni ovo. E. Gde sam ja definisao boju? E, evo ga. Ovo traži. Znači, ovdje je sad kao string učitano, međutim, vi ako kažete daj mi boju, onda, jel, možemo da alelujamo malo, tražimo nama baš najbolju boju i kažemo, e, baš je ovo. Jel, tako da boje su podržane zajedno sa alfom. To je nova stvar. Sad, jao, baš pomozi. Radio sam na copy-paste-u, ali copy-paste jako, jako čudno radi. Znam da je kod mene. I ovo što vidite normalno ovdje što se sakrije kad ja ovdje mišem, to je plugin koji ima Vim keybinding i ti keybindingsi nikako da ih sastavim kako treba. Uglavnom, kod mene je to se manifestuje tako što moram dva puta da radim Ctrl V. Nadam se da nije kod svih. Jel? I sad, jel, sve ovo što je u selektovanom sam ja prekopirao ovdje. Tako da može da se radi copy-paste sada veoma lagano. Možda ima koji bug sa tim. Evo da vidim. Aha, radi paste dobro. Ajde probam da pastem dva put. Vid radi. Sjajno. Dobro. Verovali ili ne, copy-paste algoritam u HTML-u nije baš najjednostavniji, tako da jedna od malo magičnijih je stvari i onda nikad nisam siguran je li taj copy-paste radi onako kako ja hoću ili ne, ali i sigurnosnih razloga i razumijem ja te razloge, ali još uvijek je rad sa clipboardom dosta traljav, dosta je kao hod po minama, više nego kao rad sa nekakvim API. Ok, e sad, možda imate neki stari dizajn, mi sigurno imamo. Stari dizajn znači da drastično se promenio format u kome se čuvaju podaci, u kome se onaj JSON, znači ovo kada jel kliknem ovdje na save ili ti ovaj ovdje, taj format se promijenio u odnosu na ranije, međutim, dizajner je dovoljno pametan da ako učitate stari format, on nema problema, on će ga učitati, međutim, kad radite save, isključivo čuva u novom formatu, tako da automatski imate i convert ako imate neki stari dizajn. Export je faktički ostao isti zato što JavaScript se nije promijenio, nažalost. Ono što se promijenilo, jedna od stvari koje možete primijetiti je i ovi ID-evi više nisu brojevi, bili su ono nula tačka nešto, neki broj. Jedna od stvari koje sam otkrio je da to pri selektovanju elementa može da vam se obije o glavu zato što neki put CSS misli da je ono nešto, tačka nešto, da je to klasa, ona CSS klasa i možete da dođete u koliziju, tako da sad novi format koristi ID-eve koji koriste random brojeve, mislim da su samo slova, a, jesu. E, ovdje slučajno 8 veliki mali slova na random, jel, pa to bi trebalo da prođe kao nekakav identifikator. Jer kažem identifikator,
on mora da zna na što sam ja kliknuo, tačno na koji element, da bi, na primjer, copy-paste radio kako očekujemo i to. Tako da je ovo selektovanje, pardon, tako da je ovo selektovanje elemenata bilo malo problematično sa onim brojevima, te vam savjetujem da uradite konverziju ako niste već ako niste već probali novi dizajner. Ono što znam da nam nove su i jel ove ikonice. Sad njih ima IHH i pa on to dok učita. I ovaj search radi na ovim nad ikonicama kao i nad komponentama. Jel, vi ako ukucate nešto u search, to je, ovo je sad jel KC sensitive i jel case sensitive. Da li sada prepoznaje velika, mala, sada ih ignoriš. Jel, i to je isto i sa... Pa, sada ovdje su sva mala i kod mene su sva mala, ali ajde. Ove, jel, ali ikonice su podržane kao, kao, da kažemo, komponente. Pošto materijal UI može imati ove komponente koji kao prop traže ikonicu, to još nije podržano i to ću morati da smislim kako, pošto jel, ideja je da za 1.0 imate da vam radi dizajn. To je jel, ideja. E sad, ovdje ako pogledamo, da ne bi morao da dizajniram, jel, sad ću se koristiti prepisivanjem, imamo, samo da vidim koji je to, aha, u toolbaru je, dobro. Da, znači imam toolbar u app baru, to je ovaj ovdje, jel, on je kao da je preko app bara, i imam zasebno toolbar u kome mi je ovaj stvarno sad tools, ono kao za mail, jel, refresh, obriše mail, napravi direktorijum, ne znam, otvori neki menu sa, otko znam, reply, forward, send as, šta već ide u mail, jel te. I u tom, jel kako ide, ovo je jedan div, ovo je, mislim da ne mogu da ga, aha, ovo je jedan button, dobro, i između div koji ima flex 1, zato se ovako raširio, taman toliko da ovo sa njegove leve i desne strane da zauzme koliko mora, a onda se on prostre na ostatak. I na taj, recimo, to je jedan CSS trik kako pozicionirati stvari. I u njemu ćemo sada vidjeti L4 dugmeta i oni kao dete, jel, ovo se zove kao jel, u samom icon buttonu, imamo ikonicu koja se zove refresh, ikonicu koja se zove delete, jel, gle čuda, ovo je, jel, i tako dalje. Mislim, ovo je sad malo zbunjujuće. Da, eto mi nauka za u buduće da mogu možda drugom bojom da ofarbam ove ikonice, pa da znamo da nisu komponente, nego da je ikona. Ali ovo je kako radimo, jel, ovo je mogući rad sa ikonama, jel, mislim možemo mi dodati sad tu nešto ovako van ikon batona, jel, izgleda, ali ako uradimo, ajde, hoću ikon button još jedan, na primjer, i u njega onda hoću, smiley, ajde, daj. Jel, i sad ovo izgleda dizajnirano. Za neko ko je admin, izgleda super dizajnirano. Ovo su velike promjene kako sa temom raditi, novi format. E da, zaboravio sam nešto. Eto vidiš. Recimo, šta ovo ima? Background color, FFF, dobro. Ajde recimo da mi ovo ne treba. I da ovdje hoću da kažem, ili imam file? Imam, divno. File je background
kako je background image. E sad, ovo je, ajde napišem pa ću vam objasniti što je. Ovako, imamo pre i post. Kada pogledate, na primjer, background image kao CSS property, on ima URL i ima nešto pre njega i nešto posle njega. Nešto pre njega je ovo URL zagrada pa navodnici, a nešto posle njega je ovo, jel, zatvorimo sve to, navodnike i zagradu. Probao sam da eksperimentisao sam sa prikazivanjem fajla i ako prikažem ceo fajl, ugine browser. Na mesto je mrtav od jednog fajla i to jednostavno nije moglo tako da radi. I onda, pošto ne prikazujem šta sam ja sad, na primjer, ovdje na browser se učita neki fajl. E, da li ja imam neku sliku, ne do Bog. Ća, sad ja ne znam ni šta uploadujem. Ajde, evo, ovako znam. E, čekaj stvari. Evo, ovo znam šta je. I sad ako kažem OK, on se pojavi tu jel kao background i možemo onda standardne one, da, ček. Vidimo ovdje sa ovim manje veće, jel? I između file vidimo da je to tip file, samo ne smijem da ga prikažem celog da ne ugine i možemo, jel, da menjamo ako je ovo pre i post ili na browser idemo na novi file, jel? A mogu standardne background size 100%, 100% na primjer, mogu ovo još uvijek da koristim, jel, to oni stringovi normalni su jel, u redu, ali vidimo na primjer da ovdje imamo padding 10 i ako je string i ja ga promijenim na 100, ovo ništa, nula bambija. Međutim, ako vratim na broj i stotka, onda se jel pomeri. Tako da smo napravili ovom promjenom jel tipa bolje govorimo dizajneru šta u stvari hoćemo, jer kao string mogu se staviti 10px, dobio bi isti mislim, evo, kao ovdje što je 20px, 10px, jel, mogao sam i tako, pa bi onda sigurno radilo, ali neki put želite da uradite neku matematiku pre CSS-a, pa je ovo zgodno imati kao broj. Jel? Dobro, i ono što je čemu, jel, sad sve ovo, da biste vi na kraju, ako ikako moguće, što realnije dobili sliku kako izgleda ta stranica. Znači, sad kad se sve ovo sakrije i pogledate, možda sad da nastisam kod mene F11, jel, ali je full screen, onda je verovatno očiglednije šta ste vi u stvari želeli da dobijete. Jel, više liče na stranicu. Posebno bitno na malim displejima. Ne znam koliko dizajnera ima mali displej, ali zgodno je za pogledati. Možda u krajnjoj liniji, možda šaljete klijentu i kažete, evo pogledaj ovo pre nego što počnem da implementiram funkcije, ako ti je ovo lep izgled, cool, radit ćemo na ovome. Jel pa bilo je bitno videti na displeju što bližem onom na kome će, jel, klijent ili neko već gledati to stvarno, pa je to i jedna od ovih razloga zašto se sklanjaju, jel, ove stvari.
Da, jedna velika promjena je to što imamo sad ova tri dugmeta, a ne onaj copy-paste, pošto jako često se može pogrešiti sa copy-pastom, kada se kao copy-paste JSON ili kod, ovako sigurno ga sačuva i ako file postoji, sačuvat će ga jel, browser već sam sa novim imenom i tako da znate da nećete možda pregaziti neku izmenu. I sad, šta je jedan od, da kažemo, dobitak, da je jedna od stvari koje dobijete sa ovako jednim dizajnerom, sve vam je, mislim, kao s jedne strane znam da treba u neku ruku kopirati Photoshop pa sa ovim fajlovima koji su, kada ih pogledate u izgenerisani JSON na kraju, vidite da je onaj B64 sadržaj fajla, to je ogromno, jel? Tako da, sa jedne strane, jel, u jednom fajlu mora biti sačuvano sve, sad to ne izgleda nešto reprezentativno sam po sebi, ali jeste ideja da vi možete da kliknete na ovaj fajl i da kažete view background image. Tako da vam vama kao programeru je lagano izvući sve fajlove. Mislim, ja sam programer, nisam dizajner, tako da sam gledao kako meni da bude lakše kada je dizajn u svojoj završnoj fazi, kako ja sad to da najbrže i optimalnije preuzmem. Ono u što neću ulaziti sada je, rađeno je na kursu kako da vi, kada imate jedan ovakav dizajn, kako da ga eksportujete, gde tačno da sačuvate taj fajl i kako da registrujete stranicu, jel, šta vam već treba. Tako da je ceo u suštini Freenit moj pokušaj pravljenja izuzetno efikasnog načina pravljenja sajtova u Reactu i Flasku. Jel, to su meni omiljeni alati, pa gle čuda, to sam i optimizovao. Da vidimo da li sam nešto zaboravio. Ne znam da li je ranije postojalo, sad imate za svetli se, jel, kad ste iznad nečega. Mislim, za svetli promeni border u suštini. Tako da, ako radite sa borderom, možda vam bude malo zbunjujuće, jer vidite sad kako ovo iskače, jel, kako ja prelazim. Hoću reći, neki put poskoči dizajn zbog toga što ovaj Freenit dizajner mora da doda nešto da bi vam rekao šta je selektovano, iznad čega ste ili tako to. Ali inače, jel, trebalo bi da je reprezentacija onoga što ćete vi videti kada učitate kod. Iako nije tako, onda je bug, jel? Jedna od stvari koje me očekuju da implementiram je undo, za koji nažalost znam algoritam, međutim malo sam lenj, moram priznati. Šta me je ulenjilo, što kada sačuvamo ovo kao JSON, ovaj dizajn, mogu jako lepo da ga čuvam u Gitu i Git diff jako lepo radi, tako da različite verzije dizajna rešavam zapravo različitim ovim granama u Gitu. Ako mi ikad zatreba, jel tako, manipulišem dizajnom. Uh,
Aha, kako se file, evo, samo malo da prebacim na terminal, sad ćemo. Koji sam ja sad, a ja ne ti, kako, zašto? E, ovo hoću. Samo trenutak. Sad to mi je u downloads. I šta sam rekao, webmail. Da, ajmo malo da povećamo. Ovako izgleda JSON. Nije, u stvari, da, ajde sačuvam sa ovim. S ovim failom, je li to meni sad design 1, jest? Da, dobro. E, sad ću vidjeti u jednom momentu da će mi se editor izbunit. Kad dođem do ovog zabavnog dela. Ajde, di si? E, evo. Vidi, nije se zbunio. Pa divno. Ovako čuva fail. Da, ali šta će kad ide levo, desno, pa ovo je samo tako. Dobro, ovo je, ja mislim, najpipaviji deo. Sve ostalo su samo property, jel? A ovaj čuva nekakav podatak, binarni. Tako da ovo je bilo najpipavije i jel, imamo pre, post, šta je ovaj file i ovaj, kako ga mi koristimo, koji je CSS property koji mi koristimo. Jel? I ovo ostalo je za value se ne koristi ako je file, međutim save uvek pravi value i još nešto, zaboravio sam šta. Uvek pravi sve koliko ja vidim u stvari. Ovaj identity ranije se isto nije čuvao, sad se čuva, skontao sam isto dobro iskustvo iz Gita, pošto u Gitu možemo da kažemo, e, pogledaj ovaj hash, ono čudovište od 40 karaktera, i ako gledamo isti ovaj commit, znamo da smo na istom, ovaj, da imamo isti kod. Sad nije da je ovo hash svojih roditelja i šalala ona teorija što je iza Gita koja garantuje da ako gledate isti hash onda gledate isti kod, ali olakšava ako vam ja pošaljem ovaj dizajn i kažem nađi element sa IDM taj, da onda gledamo isti dizajn, jel, ovaj. Tako da je ovaj, u tom smislu, ako ga čuvamo u Gitu, ja ne kažem na ovom hashu u Gitu, ovaj ID, ovaj identity, jel, komponente, ovaj, to ako gledaš, onda stvarno gledaš ono što, na što ja želim da ti skrenem pažnju. Tako da to je bio razlog zašto se identity čuva, inače se ne koristi tokom loada zarad referenci ili nečega, nego da bi nama ljudima bilo lakše da se sporazumevamo. Aha, nadam se da sam odgovorio. Mislim ima i nekih trikova oko ovoga. Ajde u stvari da vidimo i kako izgleda. Sad ću da uradim eksport ovoga pa da vidimo i to kako izgleda. Čisto zarad kompletne slike, jel? Jedna od stvari koje ćete skoro pa stalno micati iz eksporta, ali je jako bitno da je tu podržana. Mislim, micat ćete svašta, micat ćete i stil i neke druge stvari, ali tema je deo stranice, a ne bi trebala,
iz istog razloga, samo da je sve u istom fajlu i da može čim se učita da se prikaže. Hteo sam reći, to je zahvaljujući tome što materijal UI dozvoljava nestovanje tema. I to znači da čak i ako ja kod mene u dizajneru menjam temu, neću menjati temu cele stranice. Ali ovo bi trebalo, jel, da je na drugom mestu, stilovi bi trebalo da su na drugom mestu i sve je to, kako da kažem, trgovina, jel, odlučio sam da je okej imati ovakav kod zarad imanja svega u jednom fajlu što može da se prati, jel. Sad, kod ko kod, jel, vidimo da, nisam označio ovdje da je broj i onda ga ovako kao string, jel. Eto, iz koda može isto nešto da se vidi u samom dizajnu, jel. Jel, tak je, jel, sad, neću nešto mnogo o tome, ali trudio sam se da frontend i backend imaju takav stil rada da imate faktički pet metoda, funkcija koje treba implementirati da, uz uslov da imate, jel, model u bazi, jel, da imate pet funkcija koje treba spojiti sa frontenda na backend, jel, i nazad, i da su to, jel, daj mi pojedinca, daj mi sve, napravi, obriši, edituj. To je onako, možda ste susreli crude model, jel, create, update, delete je, ja mislim, skraćenica. Tako da sve zajedno sad ovaj dizajner i ono frameworka u frontendu i u backendu što sam napisao, nadam se da ubrzava rad, meni mislim ubrzava poprilično i jedna od stvari koje, ako sam već, čekaj, gledamo pogrešnu stvar, postoji komanda, jel, yarn create app, kao što je ono create app za React i tako to, ali ono što će ispod vode da se uradi je da se klonira ovaj rap. E sad ovo može malo veće da bude. Pa kad sam rekao da želim dosta brzo da bude, recimo make file, realno njemu mesto tu, ali će sadržati regex konfiguraciju, ovi koji rade na FreeBSD-u, jel, da imaju, a taj sam, kriv sam, jel, ove fajlove, tako da može da se ukuca u ovom direktoriju u make devel i on uradi sve što treba da uradi, a Ansible-om sredi jail, jel. Isto tako, pošto je to deo DevOps-a, jel, a ne, regex je takav da mora u svakom repovu da ima make file, a recimo Docker Compose i Vagrant file nisu. I tu je isto ovaj glavni makefile za regex. Imamo Vagrant i šta god ovo bilo, podiće vam pravi Vagrant ili Docker Compose. Fora je u tome da ako već hoću da bude brzo, hoću da ceo projekat bude brz, tako da backend zajedno sa ovim SQLite-om, frontend sa Material UI-em i storom svojim se jako brzo, jel, izgeneriše, pa imate komandu za imate komandu za generisanje frontenda i backenda. Sad ako kažem ovako Freenit
ne Tilda, ajde kažem, backend da se zove. Ovo je kako generišem backend projekat i u ovom name, ako promenim backend, onda će se i tamo jel, morati ovaj direktorijum promeniti, ali to su jedine dve promjene koje uradite i vaš backend je promenio ime, a možda ne, možda vam baš odgovara ovo što ste uradili. Isto tako, pa da, ova komanda, znači kreira im je aplikaciju koja je iz Freenita i nazovi je frontend, sad totalno nema što vi to priznajem, i on će nešto da skine, da smulja i vi dobijete frontend, jel, na isti način. Isto tako, ako ovaj name ini promenite, onda vam se promene neke stvari u konfigu, recimo promeni se kako se zove jail koji se pravi za rege, u backendu se očigledno promeni ime paketa, jel, taj name ini još i nije toliko magičan, ovaj u backendu, ovaj jeste, zato što njega koristi i sama aplikacija i tu treba sa istim imenom da vam je direktorijum i koristi ga DevOps alat koji se zove rege i koriste ga shell skripte. Zapravo ga ne koriste svi kao shell file, ali jel, kao Python file, nego ga učitaju onako kako znaju i umeju, i ima tu neke magije kako da svaki zna ovo ovde što je, ti to koristi kao ime mog projekta. Tako da to su neki trikovi koji su ugrađeni u framework, ne bi li vama, ne bi li meni prvenstveno, jel, pošto jel, sebi između ostalog pravim taj framework da je meni lakše raditi, ali generalno da je lakše na pola projekta predomisliti se, pošto to nije toliko retka pojava koliko bih ja voleo, moram priznati. Tako da jedna od stvari je, inače ne morate ni u Vagrantu, ni u Docker Compose, ni u Regeu pokrenuti, sve što je u ovom bin može da se pokrene samo sa mašine i radit će, ili imamo bug. U svakom slučaju, jedna od stvari portabilnog koda koji stvarno svuda radi je da se koristi takozvani POSIX standarda. Jedno od POSIX standarda kaže koristi POSIX kompatibilne skripte, napišete ovako, jel, jedan set takvih skripti koje je na DevOpsu ove godine opisano i imate poprilično portabilan, jel, framework. Mislim, valjda želimo svi svuda sve da radi, jel? Kao što vidimo ovdje, BSD je licenca, tako da možete sa tim raditi šta hoćete skoro, jel? Mislim, slobodnije je nego GPL, hoću reći, one primjeri će u budućnosti rasti u onom examples direktorijumu dizajnera, i ono što obećavam i samom sebi da će biti implementirano je undo, redo. To mi onako baš treba. E, da, jedna stvar koju sam rešio, ali sam izgledao dovoljno dobro rešio da ne mogu da vam pokažem, je kada, ako je Freenit designer ima neki bug i desi se nešto pri editu, neće se zamrznuti cela stranica, nego će se samo zamrznuti ovaj deo koji je za render. Zašto to bolje? Zato što još uvijek možete da uradite save ili load zadnjeg, mislim load
svaki put možete, ali možete da uradite save takvog kako je, i onda znate šta ste zadnje dirali i to izmenite, ili ako je to izmenljivo ovuda, jel, ovaj tri radi, ovi property rade, samo render, ovaj, taj, ono što mi gledamo, jel, taj preview, to ne radi. E sad, rešio sam sve bugove koje sam ja znao da izazivaju to stanje, pa sad ne mogu da vam pokažem kako to izgleda, verovat ćete mi na reč, kažem vam ovde, desio se kvar, greška u renderu, komponente sa ID-em taj, nažalost to je uvek ovaj ID, voleo bih da znam bolje koje je ID komponente, pa da vam tačno kaže da onda vi kada možete da pretražujete po tom ID-u i tamo onda znate, suzili ste problem, jel? I imate, ako odradite, jel sad problem je bio na primjer u propsima ili nešto, izeditujete vi ovde i onda imate dugme kao restart errors, remove errors, jel, da proba ponovo da izrenderuje sad. U suštini vi kažete dizajneru, evo sad sam sad sam otklonio sve greške, aj probaj ponovo. Možda ćeš naići ponovo na grešku, ali evo, probaj barem. Jel, tako da je lakše za neke greške za koje znate kako su nastale, a još nisu rešene u dizajneru, prvo javte mi, voleo bi da znam, a drugo, možete na ovaj način da se izvučete, da možda niste sačuvali, što je loša praksa, ali možda vam se desilo da niste sačuvali zadnjih hihahaj koraka, pa da ne mora sve da ode u propast. Može na ovaj način, ovo je, jel, jedna velika promjena, međutim nju sam među prvima implementirao, jel, malo je bilo kao hod po minskom polju, da li će pući, da li neće, jel, pa onda bar da mogu da vratim nekako nazad kad nemam undo. Ono što bih ja voleo da je prirodan sljedeći korak sa ovoga, kada vi eksportujete, da ste onda postanete frontendaš i prvo je, jel, da se nakače funkcionalnosti, da to vidite da je stvarno stranica kakva vama treba da bude, i u tom programiranju da ono što sam ja otkrio, vidjet ćete da se u frontendu, posebno u React zajednici, dosta priča o funkcionalnom programiranju, međutim, po mom mišljenju, premalo se priča o tome da funkcionalno programiranje ide ruku pod ruku sa jednom specijalnom klasom, kako bih rekao, struktura podataka koje se zovu copy on write. Šta to znači? Ako striktno funkcionalno programiranje koristite, ono kaže da se stalno nešto kopira, ne bi ulazio šta, otkrićete na svom putu učenja frontenda, ali ima previše kopiranja celih struktura i to je dobro je iskopirati. Te kopije su ok, međutim copy on write ukratko kaže aj nemoj kopirati ono što se nije promenilo. Tako da ono što bih ja lično voleo da je sledeći korak kada uradite export, da poštujete funkcionalno programiranje uz copy on write ukoliko je informacija velika, jel, a dizajn kao informacija je velika, ako nešto drugo zbog ovih zbog fajlova, tako da izbjegavanje kopiranja je jedan od zadataka bio na ovom dizajneru, kako ne bi baš gušilo. I to je jedna pouka koju sam ja izvukao iz ovog dizajnera kao
frontend projekta, kao pisanje koda za ovaj dizajner, da divan je funkcionalni način programiranja, međutim, molim vas, mislite na copy on write. Ako vam krene zbog kopiranja štucati, setite se copy on write. Nadam se da smo u ovih nekoliko mjeseci uspeli da vam približimo rad sa Freenitom, rad sa REST frameworkom, sa Reactom, sa optimizacijama, što rada, da ne kažemo mašine, što rada vas, što optimizacije rada sa mašinom na ovom DevOpsu, jel kako vi to da uradite jednom i ne razmišljate više kako se radi. Tako da se iskreno nadamo da sada imate jednu zaokruženu celinu kako se od ideje o nekom sajtu preko dizajna, eksporta u frontend, stora koji je malo specijalan u Freenitu, backenda, modela i čega već dolazi do sajta, ali da je taj sajt fleksibilan u smislu šta ako se na pola predomislim i hoću neku nešto hoću da izmenim. Kada kažem story specijalan u Freenitu, to znači da je ukoliko ste radili React, ukoliko znate šta je hook i šta je kontekst, sve što treba da znate, onda još je da je store skup hookova za različite stranice koji imaju svoja imena, dalje history, dalje blog, blog se radio na ovom kursu, jel? Ali on je samo jedan od storova koje može postojati na sajtu i on je po svojoj strukturi, on je React hook i dostupan je ostalim komponentama kroz React kontekst. Ideja za ovo je Freenit je, ja bih rekao, prošao kroz sve zašto sam ja ikada čuo, a to je Redux Tank, Redux Saga, Mobex i sad na kraju ovakav store. Razlog za to je zato što je i hook i kontekst su koncepti implementacije u samom Reactu, ne traži nikakav third party i do sada nisam vidio problem sa tim. Radi na manjim projektima, a radilo mi je i na većim, jel, komercijalnim projektima, tako da isprobano je gde god sam ja mogao da isprobam, stvarno lepo radi. To bi bilo to i vidimo se kad smislimo čime dalje da vas davimo, a dotle nadamo se da vam je svet lepše malo uz dizajner. Ćao se!